Svi šalteri javnokomunalnog preduzeća Informatika u subotu 14. februara radit će po uobičajenom radnom vremenu, ali će ponedeljak i utorak biti neradni dani, te zbog toga iz Informatike apeluju na sugrađane da izmire svoje dugovanja. Zato preporučujemo našim sugrađanima da izmire svoje obaveze prema komunalnim preduzećima do subote kako bi se izbjegle nepotrebne gužve kada počnemo sa radom od srede. Upravo zbog činjenice da Sretenje pada na vikend, praznovanje se pomera za ponedeljak i utorak.